Детская прелюдия. Я сама тебе начитываюсь и водить вас через Майнкрафт. Прежде всего, это мой первый канал. Прежде я снимаю какие-то глупые видео, что там покажу. Ой, не знаю, а сейчас хотим слушать. А сейчас я хотим с озбильными лицами, без зазвания. А ви кошто идемо, ми смо у некој пустини, овде нема ничег. Люди моји, па ајде да нема неко безбедно копно, и овде нема ни да се живи. Овде нема ни крава, овде нема ни патка, овде нема ни зечева, овде нема ни кокошка, нема ни крава, нема ни свинја. Оу, мој люди моји, шта ћемо да радимо? Треба ми... Neko mjesto na kome mogu mirno da živim, džunga ili tako nešto. Čujem lavu. Drva, to su za mene dobri znak. E, umra sam. E, neko dobro mjesto. Jej! Ljudi, ja sam se vratio, onda sam i došao. Eno, namo je, tamo negdje kopre bio. Ali ne bitam. Nastavljamo. Znači, treba da živimo. Ovako. Resi, ovčice. Salim, molim te ubijem. Znači, moram te ubijem, moram te ubijem, moram te ubijem, moram te ubijem. Ga s drvcem ga bijem. Da je ovo šta, pa s motikom ubijem. E bre, nema motiku trenutno. To je žalosno. Ovčice, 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 daj mi unice. Uuu, vidim, ovci sad daju meso. A da. Imam i začeve ovdje. Ovo sam rekao. Ovčice, svi ovčice. Nemoj mi begati. Jedna. Druga. Treći ovdje. Gdje si, gdje je? This is Sparta! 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 Da se zna koji je ovdje. Spartanaca, ko je tek Madunac. Mislim, za mene krepčice mad. Ujo, idemo deske. Napravimo crafting table, pa krevet da prenoćemo. Ok. Inače sam ljudi preigrao Minecraft, ali prvi put onako da snimam. Nikad ga pre nisam snimam, bez brzo. Aj, ovdje mi se. Ok. No i tako. To mi neće biti kuća, moram ja da stražem ostrvo. Da vidimo šta se... Čekaj, sam ja to vidio nešto. A da, samo. Glupi pod drbeta brize. No, mi moramo stvarno da se bavimo ozbiljnim stvarima. Bez onako zezanja. Mislim, nije ovo GTA, pa da se sprdamo. Umjeno skeletona. Pa gdje ste skeletoni? Evo je Robin Hoodovi tako zvani. Iz jedne igrice Kingdom Rush Frontiers. Čak se oni nazivaju kao neki arčeri, a to je negoskom reči za strelce. Pa gdje ste strelci? Zašto me... Zašto pucat? Zašto pucat?
Ajde, objasnite mi, zašto pucite? Oh, zbog mesa. Pa gledaj koliko svinja i kravljivaca ima. Oh, gupijski otor. A neću se borim sad s njim. Ja moram još neke druge stvari voliti. Neke pametnije. Neki gup. To. Ja baš mene ovo nervira. Evo, posljedno ovdje neku modicu drveta. Griz. I rašće. Žene mi kuće bude nevne kao to srvne. Nekom, na nekoj kao ravnici, ne, ovdje. Šta pojedemo? Ja se čujem pauk, uuu, jednog ga pauk. Mi. Kaj to si napočeti prema kusicu? Okej. Ovdje će se mi krafnim tivu. Napravimo neki najobičniji kram. Kram za kopanje, naravno ne kram za lizanje. What the fuck? Oh. No. Sada moram je da se končem ovo jer uzvaj ti glupi stvari. Iskoristit ću bilo što, samo rizati. Bilo što! Oprostite mi! Ja sam... Ja, svi grešimo. Molim vas, svi grešimo. Svi grešimo, sve duše na ovoj zemlji greše. Pošto je da ona se. Što kopati droni, gremu, gremu. Ma je opet upade. Šta se me tupađi? Padu, padamo. Jebava nisko. Znači... Upade bez nikakvog razloga. Idemo. Moram pa nešto, nemoj idemo, nemoj idemo. Imamo i zabav, i bug. Pa gdje da napravim je kuću? Kad već si na prvom koraku ne ulazim na pećinu. Ja idem u beli svet da nađem neku dobru kuću. Ljudi, to je to bilo u vezi ove epizode. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!